Dobroveče, poštovani gledalci. Ovo je emisija Aktuelno na programu televizije Bor. Danas nam je tema lokalna samouprava u Boru. Zatečeno stanje, stanje u javnom sektoru, najveći problemi, načini za njihovo rešavanje, ali i perspektive i potencijali koje opština Bor ima i kako da ih iskoristi. A naš i vaš gost večeras, predsednik opštine Bor, gospodin Aleksandar Milikić. Dobroveče i dobrodošli na studiju. Dobroveče, gledalci. Gospodine Milikiću, evo dva meseca su prošla, kako ste izabrani za predsednika opštine Bor. Kakvi su vaši utisci sada? Eto, prvi put ste u studiju našem u funkciji predsednika. Možete li otprilike da sredite šta je ono što biste najradije istakli? Dva meseca nisu dovoljna da promenimo ono što je bio problem i ono što je bilo loše, ali dva meseca su sasvim dovoljna da sagledamo realno situaciju koju nas je sačekala i ono što smo zatekli. I ova dva meseca smo uvidjeli zaista mnoge probleme, mnoge loše stvari koje nisu toliko loše, ali opet koje terete opštinu Bor, građane opštine Bor i budžet opštine Bor. Mi smo prethodnih dva meseca napravili preseke stanja u svim javnim i javno-komunalnim preduzećima, napravili preseke stanja u budžetu i onome što čini budžet i ustanovili da zaista nije sjajna situacija u javnom sektoru Boru. Time smo i o tome sam ja lično obavestio ministre resorne, ministra ekonomije, ministra privrede, ministra za lokalnu samoupravu, zatim premijerku i predsednika države. Moramo da znamo, gde su ti problemi i o problemima moramo da pričamo. Problemi jesu rešivi i to je vrlo bitno, ali ti rešivi problemi su opteretiće budžet opštine Bor u jednom trenutku. Najveći problem jeste neke neodgovorne politike koje su vođene u nekim prethodnim vremenskim periodima, a mi smo uzeli presek od osnivanja preduzeća, pa smo onda pomerili tu granicu na 2002. godinu i onda smo zaključili i imamo presek i o tome smo pričali na nekim prethodnim vremenima, periodu, da su najveći problemi dugovanja javnog sektora. Javno preduzeće Toplana trenutno sa gubitkom koji iz 2002. godine od osnivanja pa nadalje ima jeste nekih 1.100.000 dinara. Plus trenutna dugovanja koja su zaista negdje otprilike oko 1.200.000-1.300.000 dinara, to je već ozbiljnih 2.300.000-400.000 dinara, što je zaista ozbiljna pozamašna suma. Prevazilazi godišnji budžet. Prevazilazi godišnji budžet opštine Bor. Vodovod isto, u vrlo teškoj situaciji, gde vrednost kapitala, odnosno dugovanja, prelaze vrednost kapitala. To su vrlo ozbiljne stvari i alarmantne stvari kojima mi kao opština Bor treba da se zabavimo i kojima se trenutno zabavljamo. Nije to zabava, ali namerno koristim tu reč jer opština Bor treba se bavi jednim drugim stvarima. A to je da se bavi razvojem privrede, razvojem društva, socijalnom politikom, treba da se bavi razvojem sporta, omladine, školstva, obrazovanja. Mi se sada, nažalost, bavimo time, ali pre toga gasimo požare. A požari su evidentni. Da, bilo ih i bukvalno ovog leta previše. A bilo ih i da, ovog leta je bilo i požara, nažalost. Ovde moramo, i to je ono što ja zahtevam od novih direktora koji su postavljeni u tim javnim preduzećima, prvo jeste da se uradi ozbiljna jedna analiza stanja, da se povuču svi potrebni potezi kako bi se poslovanje svelo u pozitivne okvire. Šta to znači? Ne može jedno javno preduzeće, ne sme i ne može da planira negativno poslovanje. Građani uredno plaćaju toplotnu energiju, isporučenu. A tako, velika su dugovanja građana, to je činjenica. Pa da, ali nisu toliko velika dugovanja građana koliko su velika dugovanja samog preduzeća. I onda se otvara to pitanje zašto i kako se došlo do toga. Takođe i za vodovod. Ne može vodovod da ima naplatu toliko koliko ima, a da ima dugovanje prema privredi i EPS-u veoma veliko. Tu se nešto zaista mora uraditi i mi upravo to sada definišemo. Ja sam rekao u prethodnom periodu opština Bor će pomoći javno preduzeće i moramo im pomoći. To su naše javno preduzeće, rade naši sugrađani i oni snadevaju naše sugrađane i vodom i energentima i tako dalje. Pomoći im onog trenutka kada nam daju predlog mera kako će izaći svega toga. To je uradila Vlada Republike Srbije i sa EPS-om pre tri godine. To je uradila isto i sa železnicama i sa svima. Dajte predlog kako da izađete iz te situacije. Mi ću vam pomoći. Ali do tada nećemo sipati, ali bukvalno sipati i davati vam novce zbog toga samo što ste javno preduzeće.
morate reći šta ćete učiniti, kako ćete učiniti, na koji način, da građani naši vide i osete to što se dešava kod vas. A zanima nas uopšte kolika je moć lokalne samouprave da koordinira tu aktivnost. Evo, čuli smo, bilo i kadrovskih promjena na mjestu direktora, dakle. Čuli smo i predloge da se izveštaji podnose 15-dnevno, mesečno. Šta je od svega toga urađeno i kakvi su to uopšte predloze sada? Evo, danas je 15. u mjesecu, ja sam danas dobio prve izveštaje, odnosno izveštaje za taj drugi mjesec od kako smo uveli ovaj, tako nešto i onda se vide promjene. Vidi se promjene ne drastično, se vidi da je javno preduzeće Toplana koje je imalo nažalost gubitak 41 milion u periodu januar jul smanjilo na 17,9 miliona. To su neki pomeri. To su ekonomski pokazatelji. Vodovod je smanjio svoj gubitak za 2 miliona u odnosu na period, znači januar-avgust. Zatim, JKP 3. oktobar je iskazao 76 miliona pozitivnog poslovanja. Upravo jeste ovo način da mi kao lokalna samouprava i opština Bor vršimo kontrolu što se dešava sa sadašnjim preduzećima. Mislim da je to trebalo mnogo ranije da krene se radi. Jer javna preduzeća, opet osnivač je lokalna samouprava opština Bor, i javna preduzeća imaju sistem definisan zakonom o javnim preduzećima u kome se tačno poznaju i znaju nadležnosti od nadzornih odbora preko direktora i samih poslova koje su poverene, ali moraju da se zna da su javna preduzeća odgovorna prvo opštini Bor, skupštini opštine Bor, opštini Bor predsjedniku, a i svojim građanima, jer to je suština postojanja javnog preduzeća. Zato se i zovu javna preduzeća za obavljanje javnih poslova koji su od interesa naših sugrađana. I to mora tako da bude. Ja moram pohvaliti jedino javno preduzeće koje trenutno posluje pozitivno u Boru, jeste javno preduzeće 3. oktobar, koje je samostalno posluje na tržištu i koje vrlo zavidno obavlja svoje poslove i organizuje svoje poslove, a i vidi se da nam je grad jedan od uređenih u istočnoj Srbiji. Uvek ima, i o tome pričamo redovno i na kolegijima, potrebe da se neke stvari menjaju i mi to menjamo. Od potrebe do potrebe uvek možemo da budemo bolje i ja to insistiram i od preduzeća i od direktora da idemo u nekom progresivnom smeru. A kada govorimo o prioritetima, eto sada predstoji grejna sezona i pretpostavljamo taj veliki tender od 500 miliona dinara, postoji li opasnost nekakva od blokade u ovako nezavidnoj finansijskoj situaciji i uopšte od mogućnosti da javni sektor zastane? Pazite, velika su dugovanja. Blokade su jedan način tržišnog poslovanja. Mi smo juče smo imali ovaj malo nezgodnu situaciju, morao je da uplati, JKP Toplana je morao da uplati jednu ratu za električnu energiju. Uplatili su i idemo dalje. Jel? To je po reprogramu. To je po reprogramu, tako je, i to sada ide kod njih redovno. Ono što je bitno, mi nećemo i ne možemo da dozvolimo današnji javni sektor i neće se desiti da zastane, jer mislim, samo je bilo potrebno, još uvijek je potrebno da se samo neke organizacije promene, da se preuzmu odgovornosti i da će to biti jeste onako kako treba. Što se tiče Toplane, ja sam malo prebio u Toplani. Dole se radi uveliko na pripremi kotlova, trenutno su skinute grede, sutra ujutru ljudi nastavljaju sa tim. Radi se cevni izmeđivač kompletno. Imali su nekih manjih problema. Sve to sada ubrzanim tokom se radi i ono što je bitno jeste da ćemo mi u nekih narednom periodu tačno imati preseke i građani Bora će imati ne od strane predsjednika opštine, nego od strane odgovornog lica, direktora, kakva je situacija i šta se dešava u Toplani, na dnevnom nivou ako je to potrebno. I svi će morati redovno da podnose izveštaje svojim građanima kroz medije ili već način na koji se to radi. Ima li u drugim preduzećima nekih većih problema? Jeste li zadovoljni kako ona funkcionišu? Znate koji su najveći problemi trenutno? Najveći problemi jesu u vodovodu gubitak u mreži. Vodovod ima abnormalne gubitke u mreži. To je godinama To je godinama tako i to je nešto što mi čekamo da se desi samo. Neće se samo desiti. Mi moramo kao opština Bor, jer je to vodovodna mreža koja pripada opštini Bor, a ne vodovodu, mi moramo kao opština Bor ubrzano ići korak unapred, tražiti, i to je vrlo bitno, i to smo ušli u tu proceduru, podršku prvo Vlade Republike Srbije, i imat ćemo je i imamo je, za razne projekte koji se finansiraju, također tražiti podršku od
evropskih fondova, jer zaista je dokazano i zaista jeste tako da se u većini gradova do sada su se zamenile azbestne cevi i sve one cevi koje predstavljaju vodovod. Mi smo negde čekali i kaskali za tim nečim, čekali smo da nam neko donese nešto. Mislim da, da smo u nekom pragu i pregovorimo da i to ubrzo krenemo da radimo. I to je problem. Ako pustite sa izvorišta jedan litar vode da krene, normalno, samo figurativno pričam, vi ćete u Boru na Česmi dobiti samo 350 ml. Izgubili ste usput tih 650. To je zaista veliki gubitak. Da bi voda došla od jednog, drugog, trećeg ili četvrtog izvorišta do Bora, ona mora da ima određeni niz prepumpavanja, određeni niz hlorisanja i tako dalje. I onda dođemo u situaciju da je naš vodovod na neki način možda, hajde kažem, skup. Za građane nije skup. I građani plaćaju redovnu i urednu tu vodu. Ali vodovod kao vodovod mora malo više se pozabavi tom tehničkom stranom. I to je ono što je u prethodnom periodu zaboravljeno i zanemareno. To isto važi u toplani. Ja sam danas o tome razgovarao i o tome smo pričali na jedan vrlo ozbiljan način. Kažu, kotlovi, iskorištenost kotla, oni tvrde da je 0,83%. Drugi tvrde, prosto inženjeri, da je iskorištenost kotla 60%. Šta to znači? Ako ubacite jedan kilogram uglja, vi ćete od 1 kg samo iskoristiti onih 600 grama. Ovi ostali će pasti dole. Praktično objašnjeno, da svi to razumeju. To su problemi, znate. Mi u stvari, umjesto da to bude jedan sistem operativan, tehnički i jeftin za opštinu, jeftin za građane, on postane skup zato što smo ga zaboravili da ga uređujemo i zato što smo zaboravili da se bavimo njime. Da li slučajno ili namjerno, ne znam, ali i to ćemo brzo dok krenemo da rešavamo i da radimo napred. Ne možemo sve odjednom. Budžet za narednu godinu se uveliko planira. Mi smo ušli zaista ozbiljno u planiranje tog budžeta, pa smo onda rekli ovako, ajmo da se bavimo prvo ljudima, ono što jeste zbog čega opština postoji. Opština postoji za svojih sugrađana, meštana i opština mora da se bavi svojim meštanima. Nije opština samo toplana, nije opština samo vodovod. Jeste, ali ako su ove problemi najveći subvencije, eto, mnogi su možda pokušavali da isključe subvencije, međutim, to do sada nije uspjelo. Verujte da će sada biti drugačije. Pazite, mi subvencije isključiti ne možemo u potpunosti. I to je ono što je bitno. Ali možemo znati gde ih dajemo. Možemo znati kome dajemo i zbog čega dajemo. I moramo znati šta je to što će se desiti za godinu dana ili dve godine sa tim preduzećima i dok li ćemo doći sa tim ovo što im dajemo. Ne možemo do sada davati negde neke novce i ne znamo zašto smo ih dali. To je ono što je problem, što je suština. I ja moram to da podvučem još jednom. Tražio sam lično, zajedno ja i članovi veća, da se uradi još jednom analiza poslovanja ova dva preduzeća i da se zna kako ćemo na jednom periodu izaći iz svega toga. Mi smo dobili predlog materijala za srednjoročne i dugoročne planove poslovanja. To je nešto novo što je trebalo sada da ide na ovu skupštinu. Vratili smo ih nazad sve. Jer znate zbog čega? Pristup tome je problematičan. Pristup pisanja tih dokumenata, ja sam danas razgovarao sa direktorima javnih preduzeća, o tome ću kasnije, je problematičan. Ne može se desiti kada planirate, to je kući u budžetu, kada planirate na 5 godina, gde ćete stići i šta ćete raditi za narednih 5 godina, da vam cena goriva bude svih narednih 5 godina ista. Svaka čast, možda može biti gorivo. Ali ne možete se desiti da struja električne energije bude ista na njih 5 godina. Ne može se desiti kad planirate cenu rada po satu, koja definiše država da bude ista na njih 5 godina. Da, videli smo znači, sada povećanje. Evo sada već vidimo da će ići povećanje cene rada. Planovi su već ovdje pripremljeni, ako se ne varam, u junu mesecu. U startu pogrešni. U startu su pogrešni. I u startu daju lažne podatke. I opština Bor treba finansirati takve stvari. Neće. Neće iz razloga. Ali činjenica da godinama nisu ni pravljeni dugoročni, da kažemo, planovi. I da, evo i kako mi pratimo u medijima, kako to sve funkcioniše, uglavnom, znači ti godišnji budžeti su glavna stvar i to funkcioniše u celoj Srbiji tako. I eto, rebalansima se tako ponekad ispravljaju ti nedostaci koji jednostavno nisu mogući u praksi. Pa, znate, jeste funkcionisanje javnih preduzeća na neki način oslonjeno, na žalost, direktno na budžet opštine Bor. Pogledajte Republičko javno preduzeće. Mnoge gubitaše koje smo imali u prethodnih 5 godina, odnosno pre 5 godina, danas više nisu takvi.
Zato što su uveli neku poslovnu politiku, zato što su ne možete dugovati EPS-u, ne možete... Možda jeste za pohvalu, možda nije za pohvalu, ali treba pričati o tome. Pošti, odnosno, nemojte platiti račun za struju, pa ćete vidjeti šta će se desiti za nekih 2-3 mjeseca. Nemojte platiti račun za telefon, pa vidjet ćete šta će vam se desiti za rane 2-3 mjeseca. Znači, uvedene su neke poslovne politike. Ne kažem da ni to plana i vodovod ne rade na način na koji treba naplatu, ali nije sve naplata. Stvar je promeniti unutar samih firmi prvo kulturu, kulturu rada, pristup ka radu, pristup ka poslu. Ja garantujem da bi se mnogi naši građani, sigurno će se mnogi naši sugrađani složiti oko toga, da je možda u nekim preduzećima više nerada nego rada. I nemam problem to da kažem. I to sami građani kažu kada idemo sa njima, razgovaramo po ovim mesnim zajednicama. Ne znam, to je problem za direktore. Ja očekujem direktora da uvedu u svoje preduzeća i zahtevam i o tome razgovaramo stalno na jedan otvoren način, kao sad što govorimo, da uvedu u svoje javne preduzeća rad, disciplinu i da ta rad, disciplina kasnije budu ono što jeste neka bolja usluga. To je suština. Dobro, rad javnih preduzeća jeste pod lupom države, evo već 2 godine koliko i važi taj zakon o uopšte zapošljavanju u javnom sektoru. Sada imamo jednu kvotu koju moramo da ispunimo, a to je broj radnika stalno zaposlenih u javnom sektoru do kraja godine. On mora da se uskladi, postoji određena kvota, 1031 radnik, znači negde oko 108, tako 110 radnika. Tako je, tako je. Neophodno na neki način smanjiti. Ja bi tu temu otvorio na jedan drugi način. Nekada je sportski centar Bor u neka zlatna vremena, dok ga je vodio, više nije među nama, pokojni Jaco Urbanović, držao hotel Jezero koji danas nije u sklopu sportskog centra, držao aerodrom koji je danas u sklopu sportskog centra i sam sportski centar, imao je 57 zaposlenih. Danas, na današnji dan, sportski centar ima 108 zaposlenih. Da li je taj broj opravdan? Nije opravdan i takav sistem nije sam sebi opravdan. Toplana Bor je u trenutku kad se odvajala od energane iz RTB-a imala 72 zaposlena, plus je uvećala za 20 zaposlenih koji su ušli u upravu i imala je tih 92. Danas ima 148. To su zaista ozbiljni podaci. Ozbiljni podaci koji kažu toplana nije počela da greje ni krivelj, ni slatinu, ni oštrelj. Toplana je dalje greje grad koji grejala i pre nekih, eto, od 2002. godine. Toplana ne greje ništa bolje nego što je grejala 2002. godine. Možda mislim da greje malo lošije nego 2002. godine. Ali se povećao broj radnika. Šta je uzrok povećanja tog broja radnika? Mislim da opet, i vraćam se na tu priču, to je loša politika i ne može se politika. Politika je politika i ona se mora baviti politikom, odnosno razvojem društva i tako dalje. Ono što jeste suština politike, ali radom javnih preduzeća mora biti u određenoj dozi politika, ali se mora uvesti neki vid profesionalnog odnosa. To je ono što je suština svega ovoga. I mi danas imamo takve sisteme. Imamo sistem javnog stambenog koji u jednom trenutku pre više desetina, pre, mislim, 20 godina imao 22 zaposlenih. A danas ima 40 zaposlenih. Javno stambeno i tada i sada obavlja skoro isti posao. Skoro isti posao. Jesu, oni su uvećali malo obim posla. E, takvi sistemi i takav pristup predstavlja problem svima nama. Prvo, takav sistem uvećava cenu usluga. Znate, vi umjesto da platite vodu direktno po ceni vode, u tu cenu vode mora ući cena nekog radnika, u nekom preduzeću i tako dalje. To su ozbiljne pitanje koje moramo da se pozabavimo. Da, država i vlada Republike Srbije je donijela odluku o maksimalnom broju zaposlenih na neodređeno vreme u sistemima državnih organa, sistemu javnih službi, sistemu autonomne pokrajine Vojvodine i sistemu lokalne samouprave za 2017. godinu. Ova je odluka broj 61/2017 je obavezujuća za sve opštine. Koliko se bezbolno ona može rešiti? Koliko bezbolno, sada gledamo, iz kog ugla gledamo? Gledamo iz ugla građana. Recimo iz ugla sindikata, što oni gledaju? Iz ugla građana opštine Bor, zaista je bezbolno. Iz ugla zaposlenih, nije jednostavno.
Meni prvo nije jednostavno. Pregovori sa sindikatom ili tako? Mi smo imali, i to je ono što je vrlo interesantno, mi smo imali ovdje u Boru jedan širok razgovor o tom problemu. Taj širok razgovor je išao u tom pravcu da smo prvo razgovarali, ja kao predsjednik opštine. Prvo smo poslali jedan dopis direktorima i jedan dopis smo poslali sindikatima da ih pripremimo na sve ovo. Nažalost, ova odluka je mnogo, mnogo ranije doneta. Ali moramo sprovesti. Jer ako ne sprovedemo ovu odluku, Vlada Republike Srbije će nam blokirati transfer i budžet će biti u problemu opštine Bor. Šta to znači? Biće u problemu bolnice, ambulante, škole. Ovo je vrlo ozbiljan stav i mora se poštovati ovako nešto. A čuli smo na prethodnoj skupštini taj frapantan podatak u rangu opština. Opet Bor ima nekako i najtolerantniju kvotu, je li tako? Tako je. Bor ima, zaista, Bor ima najtolerantniju kvotu. To koliko nama znači, koliko nam je dobro, ne znam. Ali podatak kaže da Aranđelovac, koji je na 111. mestu po ovoj listi, ima 641 maksimalno zaposlenog u javnom sektoru. Inđija ima 579. Da, pričamo o gradovima iste veličine. Tako, iste veličine. Tako je u rangu od 45 do 55.000 stanovnika. Ali Bor ima malo razvijeni javni sektor. Tako je, 1031. Moramo da priznamo. Ja sam bio prošle nedelje u Ministarstvu za lokalnu samoupravu i tamo smo razgovarali o tome koliko je opština Bor i zbog čega ima taj broj, toliki broj zaposlenih. Postoji i ovo što sam pričao malo pre, to je politika, nekontrolisano zapošljavanje, zaista problematično, ali postoji jedno drugo. Imate vodovod kome sam pričao malo pre. Prepumpavanje vode nekoliko puta. Tu je potrebno ljudi da rade, ljudi koji će da vode procese i tako dalje. Onda imate toplanu koja greje 93% grada. Ne može toplana u Boru, toplana u Zaječaru da ima isti broj zaposlenih. Tamo i ne postoji toplana u tom obliku. Ali ne možete porediti neuporedive stvari, babe i žabe, kako kažu deca. Ali možemo tražiti i da se vodi račun o tome da smo jedna vrlo ozbiljna industrijska opština koja ima takve sisteme koje je Bor izgradio. Ozbiljni sistemi i velike sisteme. I takvi sistemi, kada su građani, nije vođeno računa o tome kako će oni opstajati u nekim sada ekonomskim vremenima. Svi su oni bili okrenuti i naslonjeni na RTB. Kada su izašli iz sistema RTB-a, oni su postali problem za opštinu. Nažalost, to je ono što je realno. Dobro, ovu odluku ćemo svakako i razrađivati do kraja godine. Uopšte, kako se ona realizuje, bit će i tako tema skupštinske sednice. Mi smo razgovarali o tome i razgovarali smo o tome, ja sam to rekao, do 15. septembra da je donesemo. Međutim, ja sam koristio priliku da odem do ministarstva, da pokušamo tamo da dobijemo, da ih ubedimo ministarstvo na to da se taj broj zaposlenih na neki način smanji. Međutim, stav je jedinstven. Biće obezbeđen socijalni program. Tako je, stav je jedinstven, nema znači zaista pomeranja te i promene te odluke i mi moramo ispoštovati nju. To je ono, i zbog toga malo i kasnimo s ovom odlukom. Mi ćemo naredne nedelje imati jel veće i tamo sledeće nedelje u nekom roku ćemo morati da donesemo tu odluku. Ja sam imao danas sastanak sa direktorima javnih preduzeća i ustanova. Svi smo se usaglasili o broju zaposlenih u njihovim preduzećima. Bilo je zaista onako ozbiljnih razgovora na tu temu, ali to je ono što moramo da preduzimo i da radimo u narednom periodu. Dobro, još jedna tema je ispala veoma aktualna ovih dana. Evo, čujemo da se interesuju mnogi za nju, a to jeste moguće potencijalno otvaranje rudnika ovdje u Boru. Kompanija Rakita i priča uopšte o kapacitetima, o mogućnosti da se otkupi zemljište, da se proda zemljište i da uopšte kompanija Rakita na neki način uobliči taj budući rudnik. Ono što sam ja prvog dana kad sam preuzeo obavezu predsjednika opštine, postavio pitanje jeste ko kontroliše interese građana opštine Bor. Ko kontroliše interese opštine Bor. Ja razumem i to je zaista dobro. Otvorit će se novi rudnik, otvorit će se nova radna mesta, ali isplatit će se ruda. Vlada Republike Srbije i opštine Bor, to je dobro, u nekoj meri nije dobro. Moje mišljenje je lično da to treba da radi državni rudnik, ali to je politika države i politika ekonomska koju ja ne mogu da sugerišem. Ali mogu i hoću i sugerišem da ne može na teritoriji opštine Bor, na obodu tri sela, neko da se ponaša tako da ga ne interesuje šta je interes sugrađana naših, šta je interes opštine Bor. Ja sam skoro rekao i sad ću kod vas ponoviti. Ne može neko za rad jedne donacije od 20, 30, 50 hiljada dinara
koju da nekom preduzeću ili da nekom klubu koja je sigurno njima bitna, da otkupuje zemljištu po dva ili tri puta manju ceni nego što otkupuje RTB kao državna firma na lokaciji koja je 7 km udaljenosti od te lokacije. Moramo da postavimo pitanje šta se dešava sa tim. Mi kao opština Bor smo tražili, ja sam zamolio ljude čelne iz RTB-a, iz instituta, sa fakulteta i mi kao opština da formiramo jednu radnu grupu koja će se baviti interesima opštine Bor. I te naše zaključke koje budemo donosili slaćemo direktno Rakiti i direktno Vladi Republike Srbije da se zna šta se dešava. Jer mi danas imamo situaciju, kako god, rudnik je naše bogatstvo, ovaj grad danas i ovaj studio u kome sedimo je izgrađen zahvaljujući rudniku. Izgrađen zahvaljujući samo doprinosa svih onih koji su radili vredno, marljivo i napravili ovaj grad da bude ovako lep i ponosan za sve nas. I to je bitno. Ali tako isto treba i drugi da brinu u ovom gradu. I ti novi rudnici. I ne možemo doći u situaciju da neko pravi nova jalovišta tamo gde on hoće i gde on misli da treba. I ja neću dozvoliti zajedno sa svim ovim ljudima, verujem iz struke, nije to moja struka, ja se građam od toga, da se formiraju nova jelovišta, novi iskopi, niskopi ili kako se to zove, a da mi kao opština Bor ne znamo tome. Prvo, moraju biti zadovoljeni sugrađani naši koji žive na teritoriji opštine Brestovca, Slatine i Metovnice. Moraju da znaju šta se dešava na njihovim teritorijama. A ono što je takođe bitno, siguran sam da postoji način da se možda taj deo grada budućeg, našeg budućeg grada ili opštine sada, uredi na drugi način. Na drugi način možda koji je za njih skuplji, ali za nas ekološki isplativi. To je bitno. I mi mislim da toga ne treba da se prvo ne treba da se stidimo stava, da štitimo ono što je naše, a drugo ne treba da se stidimo interesa da nam u nekom narednom periodu ekologija bude lepa kao što je sada, zahvaljujući onome što se desilo u prethodnom periodu, to je nova fabrika topionice sumporne kiseline, što je zaista postajemo jedan ekološki grad na neki način. I nama ne treba sada, i to sam rekao pre neki dan i sada ponavljam, nama ne treba zagađivač sa severa i sa juga ili sa istoka i zapada, zavisi kako gledate. Ne treba nam sa ove strane. Rudnik kažu da je zagađivač. Naš RTB nije, na neki način. Ali širimo. Mi naravno kao mediji koliko je sve to transparentno i kako uopšte i opština na taj način funkcioniše. Transparentno bi trebalo da bude i kada razgovarate sa građanima svakog četvrtka. Pratili smo i ovog puta, znači obilaske mesnih zajednica, da saslušate probleme. Da li će nešto od toga biti iskorišćeno u planiranu budžeta? Evo još toliko vremena otprilike imamo da kažemo kako se planira budžet za narednu godinu. Mi smo budžetom sada predvideli niz prvokapitalnih za nas vrlo bitnih targetirali ili predvideli bitnih stvari. Mi kao opština Bor moramo imati jednu lepu gradsku pijacu. Mi ćemo sada to krenuti da pripremamo za naredni budžet, da li će to biti ova postojeća pijaca uz neki kompromis koji je teško naći sa centroistokom, ili će to biti nova zelena i rovna pijaca, vidjet ćemo, ali nešto moramo promeniti. Staraški dom je na vratima. Danas smo dobili jedan odgovor iz ministarstva. Za nas pozitivan, ali ajde da pričamo o tome kad bude završeno. Tu ima niz još vrlo bitnih projekata koje ćemo raditi na uređenju grada. Od nekog studentskog parka do nekih bitnih nastavaka poslova na asfaltiranju grada i sela. Mi smo počeli prošle godine, smo ove godine kalendarske građevinske sezonu i završćemo je kad bude asfaltiran ceo grad. I tu je samo jedan pomak. Planiranje na period od 5 godina. Znači, mi moramo, i to smo se dogovorili, svi zajedno reći šta je potrebno Šarbanovcu, Metovnici, Krivelju, Oštrelju, Boru. To što je potrebno danas nije izvodljivo da uradimo naredne godine. Ali izvodljivo da uradimo za 2-3 godine i da se držimo tog plana i da to tako činimo. I to je suština. I ono što je početo, sigurno će biti završeno. Budžet opštine Bor je stabilan, to je vrlo bitno. Prihodi i prilivi su stabilni. RTB redovno izmiruje svoje obaveze u budžet opštine Bor. Mi od strane države imamo redovne transfere i možemo i treba da radimo ono što smo počeli, a to je da se bavimo građanima,
poboljšanju kvaliteta života naših sugrađana. Kad kažem kvalitet života, mislim na socijalnu zaštitu, socijalnu politiku, da se bavimo uređenjem seoskih i gradskih sredina života, da se bavimo uređenjem sportskih terena i to ćemo sljedeće godine raditi, praviti neke nove staze, ali ajte to da pričamo kad budemo imali vreme na konkretnom budžetu. Mnogo je stvari i mnogo je planova koje treba pomeriti. Tako je, naravno, nasvećemo ovu priču jer ona praktično samo je na neki način odškrinuta, problema je mnogo i interakcija građana također trebalo bi da bude. Eto i da na neki način i mi približimo sva ta pitanja i probleme i načine za njihovo rješanje. Hvala gospodine Milikiću što ste bili gosti emisije Aktuelno televizije Bor. Hvala i vama poštovani gledaci što ste nas pratili u ovom skraćenom izdanju. Večeras imamo naravno i veliku košarkašku utakmicu, polufinale Evropskog prvenstva, ali nadamo se da ćete naravno ostati uvijek na našem programu i ispratiti sve one informacije koje televizija Bor ima da ponudi. Hvala na pažnji i prijatno večer.